trenutak da pustimo tvoju špicu. Da. 3, 2, 1. Ša ima bura, ša se radi bura. Ša ima bura, ša se radi bura. Jeste ljudi, šta se radi? Siv neki dan, nije nešto za snimanje, ali vidjet ćete, radim intenzivno na tome da postane bolji i već sam momcima i rekao da će tako biti, da sam uključio sunce na trojku, vidjet ćete da će biti tako. Kako smo Kinez i ja pre jedno par nedelja obilazili parkove po Beogradu i bili u fazonu da ako nakupimo 1500 lajkova, da ćemo da obiđemo i po Novom Beogradu. Evo, to se već davno u stvari desilo i sad smo pojačani sa još dva iskusna, vrlo značajna pojedinca, Aški i Ljubi Čika, i Martin će da snima, tako da će ovo sve biti još bolje. Nadam se da ćemo se lepo zezati, da će vreme da nas posluži i to je to, idemo u prvi tim. A još jedna vrlo važna stvar, ko nije uzeo svoju deadlift majicu ili ko nije odgledao zašto svako treba da radi mrtvo dizanje, predlažem da to uradi na v1shop.rs ili jednostavno premota pa pogleda zašto bi svako morao radi mrtvo dizanje ako misli da ima zdrava i fit leđa zauvek. Ajmo u prvi tim da vidimo, momci su možda već stigli. Da mi napišeš, sreli smo se na ulazu i brat je ušao, brate, kao zmija, razumeš, da me ogovara s ostalima koji pritom nisu došli. Nije. Bilo je, brate. Džubres, video sam to. Zvale se, evo me bura za 15 minuta, nemate 45 minuta. Kad je to bilo, brate? Šta kad? Ja sam išao onaj čućemo se, brate, ali nisam ne, tu sam za 5. Tu sam za 5 i dođeš za 20. Ali dobro, znaš šta. Dakle, samo dolazi do kola i kao, ti si znači ono što kasni, je li? Kasnim ja pola sata. Dobro je, uključio sam sunce na trojku, pa to je to, jarke boje, sunce na trojku, deadlift majca i brate, sve će biti dobro. I guru koji tu bleje, bre. Guru, gdje si bre? Džukelo jedno. Kad će dođu ova dva brata? Ništa ti smrdi iz usta. Evo, bojca dolaze. Lazeri dolaze, samo što nisu, to je to. Gdje si Ricky Martenzio? Se probudio? Ne, brate. Sipaj u oči, brate. Zato Čikica vere se polijanama, brate, od jutra, brate. Pre prve šolje. Sutra ćemo ti ja jako. Kažem ja, Čikice, hoćeš kafu? Kaže, ne smem kafu pre prve šolje, a? To je priča. Da, imamo kombinu za šolju. Kombina za privatnu šolju ovde postoji. Šlogirat će se, brat, kad bude vidio koliko se šećera staje. Oćo. Otvori mu, brate, čovječe u poverenje. Moraš da kažeš sad neku dobru poruku. Gledaj mi to rve ti dobro. Jeste, brat. Pa dobro, rve se s ove šipke, brate, a? Da. Čisto da se zna, 10.53. Čisto da se zna, nije nikakav problem. Šta? Nemo ti više parking mjesta da obezbediš ovdje. 53 minuta, brate, sljedeći put ja parkiram. Pola sata i još 25 minuta na sajmu. Evo, ja parkiram sljedeći put celu ekipu. Šta će Kinez tek? Kinez, brate, tek, on je novi vozač. A on je novi vozač. A zato on ne stiže još. Brate, znaš ti kad ja stignem pre Kineza koji živi tamo, brate. On je rekao da imao tehničke probleme, to ćemo da vidimo, brate. Tehnički problem sa automobilom ili sa... Ne znam. Ili sa alarmom telefona. Ne znam, ja mislim da je to, brate, volim da noću bdije. Ti vre, brate! Malo sam se vrtio, ali to je to. Dobro, nije ništa strašno. Čiko, bravo za 100 km. Hvala, baterici, hvala puno, brate. Svaka čast. Gde si, brate, moj? Ćao, Martine. Gde si se strašao? Vidao sam te, stigli smo bukvalno isto vreme. Brate, zato što su ovi uzeli najbolja mesta ovde, pogledaj. Ja rekao, čuvaj nam ovde neko mesto. Izvinite, moj. Treba se parkirati. Sljedeći put ćemo vas pustiti da stignete prvi. Ne, nije problem. Evo ga, brate. Sad kad pravimo taktiku, samo smo otvorili mail koji nam je poslao burazer Dušan Popović. Dakle, on kad je video ovo naše po starom gradu, poslao nam je mail. Tu su Google lokacije, tu su ocene, tu je sve, brate. Šta mi, braću, treba da odradimo? Samo da uviđemo to. Glupo bi bilo da neki novobeograđani nama ne da tu rutu, jel tako? To je to. Šta ćete pijeti, braće? Može, uviđe. Aškir? Ja ću rakiju. Miami, nek, nešto, Miami, nešto, Will Smith, bro. Ej, gaža nisam probao, Batari. Probao sam, brate, popio. Mi ne znamo šta ima, ja. Evo ga, brate, za mene, za Ljubi Čiku, za Kineza. A, vidi ovo, zvezda, Olimpijakos, sve neki, brate.
najbolje. I još jedan noko pali. Probajte noko, ovo je dobar. Porezemo. Za posle. Može, a? Da. Stoji ti uz duk. Limon. Limon uz duk. Limon uz duk. Slaži mi se zmajcu. A moš kontra? Da mu je uteram. Da. E, a ovaj limon što je popiven? Jedan limon je morao biti popiven. Nije reklama. Ču. Šta kažeš? Osvježenje. Odlično. Baš je tako. Stvarno, limon su stvarno nabuli. Znači, da pustimo malo vazduha. Dobar je. Znači, snimim ovdje u pozadini sa kapijama Ušća, Novog Beograda. Dakle, ljudi, naša prva lokacija je Ušće i nažalost kiša je počela da šušće. Ali evo nam ga park ovdje, sasvim je lepo za trening. Evo su mi braća ovdje, vidi, spremni smo kao ekskurzija, brate, ona u gimnaziji. Ono, 7 dana autobusom, brate, spavaš 4 dana u autobusu i 3 dana u Aleksandriji. Idemo, da vidimo kak je teren. Dobro, ali nije sve u parku, brate. Ima tu i ovog zelenila, vidi brate, vidi šta je to, vidi. Dobro je. To je to, kokana, to je to. Samo da nema više od 5 ljudi, brate. Ne, pobio samo da nije ovo šest. Voliš gume, a? Šta ti je Žaki? Žaki u njemu hoće ove gume sada da potovari. Nemoj to. Ne sme da se tovare gume, brate, da izađe na televizor. Ne sme tako, čao ljudi. Hvala. A nije tako loš parkić, brate, samo je star, ali to nema nikakve veze. A nije zlato sve što sija, brate, ova šipka vidi se da je, brate, originale. Pogledaj ovo, brate, pogledaj šta ima. Kamenje, drvendelju, sve je to dobro. Ne može se desiti ništa. To je tako. A šta je ovo? To je bilo ono, vidi, ostalo nam je ove šipke, ajde da napravimo žešće za jebavanje. Napravi dečacima mikser. Mikser koji se ne vrti, se vrti to? Tebra, to se vrti. Ne, vrti se, nego je mora da se razumeš, podmaš. Otpekni ga i da te vrtim, brate. Brate, da vidimo kakvi su nam facility iz ovog parka. Dakle, ovaj mikser, brate, bi morao da se otpekne. Tikica, sredi ovo pa da se zavrti. Moram da odem po mast do kola. Dobar monkey bar, znači, odličan. Mogu da se rade ovi australijski, kako vi to kažete, ring rope, to je dobro. Ovo deblo se koristi za trening, to je definitivno. Dosta gledam strongmene u zadnje vrijeme, pa ćemo sad da vidimo da li će to da bude... Opa! Gdje nije teško, vidite. Ima bar 5 kg. Nije teško, nego moram jednostavno govorom tijela da se obezbedim, brate. Ovo je ono za kose trbušnjake. Znaš te kose trbušnjake što kose, brate, što će dobija kad kosiš. Dobar je ovaj razboj za one koji stvarno nešto znaju, ali je loš za nas koji smo malo više. Vidi ovo, hoće pobile mi noge. Ovo je od doba paleolita ostalo još. Sunce da staviš, možeš? Ajmo da dajemo neke ocene, evo ja ću prvi, zato što je ovo ovako neki kao malo drugačiji pažnje. Sviču dvojica, dajemo ocenu i kao srednja ocena sa 4. Srednja ocena ide, da, šta? Srednja ocena ide. Od 1 do 5 ili da? Od 1 do 10 na 0.5. 3 plus 1. 5 plus 1, kako da gdje. Dobro, 5 plus 1, dobro. E, ljudi, meni se park sviđa zbog ovog drveća, zbog ovih guma, zbog svega ostalog. Meni se ovaj park ne sviđa zbog toga što je moglo da ima malo više toga, zbog toga što je ovaj mikser mogao da bude nešto ozbiljnije, a ne kao ajmo da kao zavarimo šipke. Ovako ili onako, neka skromna ocena od 7.5 će biti od mene. Meni je žao ako se neko ne slaže sa mnom, ali ja to moram. Iako ovdje ima mašte i ima kreativnosti,
to moram da priznam i želim vam da postane devetka. Može, zbog lokacije, zbog svega ostalog. Da kažeš možda čikice. Buraziru zbog ovih livada okolo, ono malo mu dajemo mudašca. Livada, rečica, ali kremes, pošto sam ja iz Mladenburga, mi tamo nemamo ni ovaj mikser, tako da je ovo devetka, ja Buraziru, jaka devetkica, razumiješ. Dobro, ti će daš 11-ice posao. Da. Ovo je bilo čašćavanje zbog subjektivnih razloga, ali u suštini ono što je najbitnije, ta mogućnost proširenja ovog parka, zato što imate dosta neiskorišćenog prostora gde može da se odradi, a ovaj park je identičan kao park na 25. maja što se tiče sprava koje su ovde stavljene, samo što ih ima manje. Tako da, za kvalitet, šipke su onako ne klizaju, što je nama jako bitno dok radimo zgibove, i mogla bi neka ocenica da bude od 8, samo zato što nema toliko mnogo sprava da bi moglo mnogo ljudi da treniraju isto vreme. Sada kažem što niste rekli. Samo da je otvoren. Park dobar za mali broj ljudi. Po mom ukusu šipke malo deblje nego što bi trebalo da budu. Lepo je, može se istrči vamo. Lepi ambijent. Propadanje, eto, tu bi dao najveću ocenu. No, ali ovo sve ostalo neka sedmice, to je to. Nema dalje. Evo ga, 7,5 plus 9 plus 8 kinez. Da. Plus Aške sedmica. Tako je, da. Jednako je 31,5. Podeljeno sa 4 čikica mu ga dao po proseku, brate, 7,875. Tamo dok gravira 7,9 će biti. Pobedio sam. Pobedio si, dao si najveću ocenu. Ništa, idemo dalje, braćo, vidimo se u kolima. Drugo klasično mjesto je Kej u blokovima, odmah ispod nasipa u produžetku Gandija, što znači to je daleko. Sljedeći blok 28. Beton drveće sprave, kaže Burazir. To je blizu. Tu ćemo, brate. Kako je on ocenio ovaj park sad ovdje? 9 minuta. Nije on ocenio. Bio je jedan drugi burazer koji je ocenio i dao nam geografsku širinu i dužinu. To je ono što si posla poruka, tako, to je tako. Da, brate, ali to je samo geografska širina i dužina, brate, i onda njega nismo ispoštovali. U svakom slučaju... A ne možeš po tome, da? Da se zahvalimo još jednom Dušanu Popoviću, burazeru. Hvala ti te, bra. Veliki si car na ovom mailu. To je zbog ovog maila. Veliki si car na ovom mailu. Veliki si car na ovaj mail. To je to. Lokacija broj 2, isto Šušće. E, me čuješ, brate? Jebi ga, autoput, Beogradska arena. Dakle, ovdje smo se našli, koliko smo blizu arene? Dosta, brate, a? Znači, kružni tok kod arene, tu smo u blizini, vidjet ćete na mapi. Ne, ovo 100% je negdje ovdje para. Ovo rešava problem kad žene dovedu djecu. Mogu da rade zgibove, žene. Djevote, gdje nisam loptu poneo da prikucam na svakom košu po jednom, viš da ovaj Novi Beograd svuda ima koš. No, da, bre. Da bude na svaki ono na tablicu i bam, samo da ga siđem po jedna, te okačim i da kažem dobro željezo. Onaj prvi park je bio ono željezo Banat, a ovaj drugi je ono Matrix, Cybex. Masna šipka, tako zvana. Masna da pogine. Masna, da. E, to je najveće. Ovo je izuzetno prijatan prizor, brate, vidi ovo. Samo jedan naziv postoji za ovu instituciju, Sky Wellness, brate. Pogledaj ga, Sky Wellness, kakav je. Vi kako izna. Šipka, odličan fit, sve je dobro. Ovdje može nešto sigurno se odradi, što nikada nismo radili. Ovdje treba takmičiti. Ima ona Mikrijeva pesma kad kaže ko se suši radi zgibovi i propadanja. Ovdje je to najlakše, brate, vidi. Može na dva koša se igra skedba i onda možeš da propadneš, da radiš zgibove, možeš sve. Sigurno ima i ekipa na klupici ovdje, ovo, ono, razumeš, svega. Da, nisu normalno ovo. Samo kvalitet šipke, kvalitet šipke oči. Čak i za popadanje neko. Ja sam u fazonu da svi vi ortaci koji pravite parkove za vježbanje treba da zovete ovakve ljude. Oni su odrasli lepo u parkovima. Ili ljude kao što smo mi koji su tu isto gledali. Da, to će. Ali znamo kako izgleda. Znamo, brate, gledali smo druge parkove. Ništa, onda, pošto su se momci zaigrali malo, ja ću odmah da krenem ovde sa ocenom. Meni se ovo sviđa dosta. To što su šipke, što kaže Kinez, nekvalitetne, meni ne igra nešto preterano. Ono što mi se ne sviđa, nema mnogo za noge. Ali ima skedba, ima park koji je dosta dobar. Ja bih rekao 8,5 za ovo. Taka je situacija. Ja za kilogranja, ko se suši radi izgibovi propadanja. U startu pljušte trojke što Hrvati kažu trice.
crossoveri razni zakucavanja u lice. Metili smo u ovom parku jednu dosta advanced stvar. Znači kad ti bude frkica, znaš ono, ne za broj 1 nego za broj 2. Prava leđa i opustiš mišiće. A ovo je za broj 2. Dole napraviš pišek dobar da se ne vidi šta je ispala. A ovo je, i to je to. To je za broj 2. Ako je ređa priča. Ako brada je nogama ovdje. Ako imaš problem sa storage space-om, onda ga odmah recikliraj, brate, u komadiću. Zavisi kakav si čovjek. Jebi ga, brate, kako te radi. Baš to. Na prvu izgleda dobro, u suštini jeste okej, okay, jedino ona šipka za zgibove prava, a ovo resto mi je, nemam pojma, dobro je ovo recimo za sedeljku ovdje. Dao bi šesticu. Evo, brate, vidimo. 8.5. Šestica, šestica. Plus šest. Plus. A u šest, to ono devet. Pa brate, pa to je baš nevjerojatno. Ne, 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 kad vidimo iz daleka, na prvi pogled deluje kao da sija sve, zato što je kao da je skroz novo. I ovo su one šipke, sliče kao na tašu, samo što su tamo na tašu izlizane, jer se već dugo godina na njima trenira i niko ih nije dodatno prefarbao. A mana je to što su klizale, glavne. Može se radi dobar gir. Vidi ga ovaj, ovaj plać još nisam vidio, samo kaži. Ne, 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 ukucao šipku, ozbiljno. Imamo tu i neke sprave koje nikad nismo vidjeli, to jest ono, većinu. Ovo ovdje gdje smo sad isprobali, mogo se rade dragon flagovi, znači da se zove, kako bi ješao? Dragon flažankama. Dragon flažankama, da. I možete tu te skal krešere, imate dosta propadanja, malo su deblje, ali to je okej, okay. Ove šipke isto nisu loše. Samo eto ta mana što su masnije uglavnom, zbog mnogobrojnosti sprava, a i može se reći da su poprilično stabilne. Možda tu neke mane postoje, ali eto, to je bila neka 8.15. To i ja kažem, brate, još jedan razlog zašto je 8.5 trening za pse, brate. Ovo sljedeće je za pse. Dakle, možeš treniraš Kera, možeš treniraš sebe, možeš treniraš brate LeBron Jamesa, sve možeš. Ima i ono vaše za sklekove, viš tamo ono. Da, devet. Ja ostajem pogledao. Sve bre, devet, bre, druže, šestica da si je lud. Kaka devet? Ajde, bre. A se vidi da si trenirao pre deset. Ovako usko stavili, brate. Tamo ovaj kompleks je mnogo dobra priča. Evo što je rekao, tamo su kučići. Evo vama može fudbal da se igra, ovdje može basket. Mi ovdje da radimo propadanja, jer realno zgibove na jednoj šipci ne može više jednog čovjeka. Znači, u suštini, 7.5 od mene. To je to. Zaustavio sam kišu, ljudi, tako da može se izbleji. Provalili smo nove facilities u ovom okviru, ali dobro, šta je tu je? Kako smo rekli, ja sam dao 8.5, opravdanih 8.5, mogla bi bude i 9. Čikica, šestica, brate, a namčore, jedan. Devetka. I 7.5. 31 podeljeno sa 4, 7.75. 7.8. I zbog, brate, zbog toga što određeni ljudi dobijaju autority da daju ocene, sad je ovaj park loši je ocenjen od onog prethodnog. Ja odlučujem! Evo, tome je... Ja odlučujem! Ajde, čekaj bre, idemo dalje. E, braćo, znači sad sljedeća lokacija može biti ovaj kej u blokovima u produžetku Gandijeve ili može biti Bežanijska kosa, Studentski grad. Šta nam je bolje sada da idemo? Pa jedno i drugo nam je tamo. Ajde, Bežanija pa Krblu. Ajde. A? Evo, Bežanijska kosa, da, ovdje, tu ima neki, a ne, to su bazeni Gajba, vidi ovo, isto košarkaški neki teren, milina jedna. Znači, idemo na Bežaniju, bra. Evo nas, drugari, lokacija broj 3, Bežanijska kosa, ko zna, brate, Beograd malo bolje, zna za Carrington. Rđa, brate, i beton. Ovo je jaka. Vidiš to su tereni u travici za nas. Da. Geto skroz. Ovo je za sučanje ovdje, Bure, znaš? Da. Ove su deblje, ove su tanje šipke tamo, vidiš? U razeru, koja priča ovdje. Bacite malo pogled šta se sve ovdje događa. Gle, zavrteću se ja oko tebe, vidi. Futbalski stadion, u razeru, zelenilo, uživanje. Gledaj šta sve ima, brate, koliko je prostranstvo gotivno. Stvarno, reci koja je fora, brate, da ima čiviluk. Domaćinska priča, brate. Totalno domaćinska priča. Ovo je, brate, napravljeno od ja ne znam čega. Ova šipka je od vodovodnih cijevi. Vodovodne cijevi ovdje. iPhone, taške. Opa, i sad ja mu ga dajem pop, idem kao, razumiješ, po ovom. Dobra šipka, dobra šipka. Ovo, brate, je ozbiljna devetka. Da, a ovo što može da se spoji lepo i korisno. Da. To je tako. Gledaj ovo za apsolutne, brate. Da, malo je šire, ali... A možda propadneš.
Da poverovu u to. I ne znam mogu bi, a? Dobro, mogu smo teški, mogu sa njim, ali ne mogu s tobom. Pa to je to. Koliko Vukic imaš kila? Malo šire. Ja 90. Ne ozite kod. Pa da, nema ništa, nema nešto te spreči. Kad dođeš do gore. Može, a? Dobre, može. Sa ćaške masala. Slučajni masala. Da je to. Da kao, došlo do zgiba i odločio ga, aj pa će gore. Ne, ali su iste, brate. Znači, u ovoj šipci ne treba da se maže zaštitnom bojom. Ovde, brate, se toliko radi, osjeća se. Sve vreme je topla. I sve vreme se skida rđa rukama, tako da... Evo ga, Čikica mi je dobro raspoložen sada, brate, ozbiljno je raspoložen. Mogu ocenu odmah da dam, brate, molite. Ajmo ocenu, ajmo ocenu. Jaka devet, znači old school. Kraj priče. Ne, nema ocena, se kao ocena. Dobar ambijent i to ne, brate, vidi ovu Ukrajinu, molim. To je to. To je to. Znači, J9 te, za Čikicu, a ja ću da ispratim čisto zbog dobrog proseka. Devetka i od mene, stvarno, ne znam zašto, onaj košutnjak što je dobio 9.5 mi je realno najbolji i zato ne smem da dam tih 9.5. Nijem dobio 9.5, on dobio 9, 25. maja dobio 9, jebik. Nema veze, u svakom slučaju, devetka, brate, ovo jeste devetka, ovo ima neki poseban trip, sviđa mi se. Šta kažeš, Kinez, da te čujemo? E, pa šipke, kvalitet šipke mi se mnogo sviđa, ono što sam ja video kao nešto da je jako dobro, što može u isto vreme da rade dvoje ljudi da se takmiče na ovo mesto, zato što su šipke identične. Što se tiče zgivola i obe su jako dobre, onako tanke su. Imate ove razboje za propadanja, onako visina je tu i tamo, možda je to neka mala mana, trebalo bi malo da bude veće visine, ali ovo mi uopšte nije jasno, ne znam ko je ovde neko, mislim, mogao bilo šta da radi da uspe da iskrivi u šipku, morao bi da ima preko 200 kila i da se nabija dok radi klekove ili šta god je u pitanju. A što se tiče ovih ostalih sprava, znači ovo je nekako odrađeno kao da je neko dao neku minimalnu količinu pare i rekao napravi nešto najbolje što možeš, tako za ekonomičnost tog samog novca jedna velika ocena u odnosu na ove druge parkove koji jako lepo izgledaju, a recimo imaju tu neku manu zbog tog nekog kvaliteta tih šipki što se tiče samog vežbanja, tako da ovde bi mogla također da bude devetka od mene. Devetka, devetka, šipke, top, ima da se rade zgibove koliko hoće, propadanje 1, 2, 3, 4 razboja, okolina fenomenalna, beton i beton i beton, može da se trenira, da se skine majica, da se dobije boja, to je to. Ovde bi dodao neki grafit na zidu, neki lepo, ne znam što radiš. To je trebalo se. Najljup nabacujem, al pogađam trojku. Ekipa ne može veruje, čuvari su u šoku. Onda uzorimujem da ukrao bi loptu. Zajebo im playa i odradio kontru. Do kraja 5 sekundi, 2 poda gubim. Bacaju mi loptu, nek popuše mi tuki. Zaprljačim je teatralno sa... Razir turista kao, tu sam kao stao s dečacima da se slikam. Pokušavam da mu izbacim ove turističke elemente na svakoj fotki, u svakom kadru on ima to. Ako ništa drugo, tu je pederušica, razumeš, brate? Pa nije, tu pa je tu duks. Zelenaž, brate. S obzirom na snimam ove 2 dana, sad je mnogo toplije. Šalim se, sve jedan dan, nego samo što se vreme menja, evo sad mi vrućina, malo pre mi hladno, nosio sam duks. Ljudi neće moći veruj da jedan dan sve snimam. Pa i samo da ne pocrniš sa tom torbicom, brate, da ostane tu, brate. Štiti bubreg dole. Iksača, to je, brate, izjava ljubavi. A ne vidi se dobro na televizor ovako. A nešta, izjavio on mi neku ljubav preko Iksače. Znači, ja ću ovako. Dobro, brate, radiš malo. Hoćeš ovdje? Da. Nema, to. Šta kaže, braćo, znači imali smo sad onu još jednu koja je bila Gandijeva, evo ga. Klasično mesto Kej u blokovima ispod nasipa produžeta Gandijeve. Da. E, ovde nema košarkaških terena, ili mi tako barem izgleda. Aj, sad ćemo da vidimo. U našem paviljonu, teretana, tegovi, danas nisu u fazonu. Uhapšen sam bio, u prošloj pesmi, drukaru su sinoć našli obešenog na česmi. Stražari nam skidaju lanci i katance, da opičimo basket, draftujem sigance. Veliki pozdrav za Mikrije i Eufrata Burazere koji daju da koristimo svu muziku, brate, kako treba. Ali ne gledaju ove klipove gde se kao nešto bude zdrav, tako da pozdravite ih, brate, ako ih vidite, ili ću sam. Nalazimo se, dakle, kod piramide ovde, to je taj kej, vidite, to je to. Ovo je jedan prilično običan park, sad ćemo malo to se pozezamo, da vidimo šta se događa i da ne damo ocen. Idemo ovako. Ne radi, brate. Ovo je, mislim, penzija park. Nas dvojica moramo samo da napravimo osvrt na naš prethodni klip. Dakle, kako se ovo zove, brate? Nismo je dali ime, ali smo odredili. Ovo je bolja, brate. Moramo još jednu stvar da probamo. Moramo da je probamo, zato što
Jednostavno, njena anatomija mene privlači. Da vidimo što to radi. Aha, bez to njih. O, brate. Trenutak istine. Jeste dobro, gospodine. Ček. Jebote, diskosfernija, burazeru. Jak si kad to možeš, moraš ovako. Znaš, te nabilo? No da, nabilo me, ali... E, tako aha, može se raditi, to je to. Jedan samo da me pusti, brate, da vidim diskosfernija. Ovo je verbanje za veslanje, da. Samo sviđa jedna strana. Sviđa mi se, znači mora dva, tri, aaa, pušće. Vidi ovo, si zvalio, zarobio si me. Onaj ko je ovo napravio, brate, hitno mora da se javi doktoru, hitno. Evo, još jedna stvar za review, opet smo došli do razboja, brate. Ovo je otprilike za čoveka od 2,70, sasvim okej da uđe ovde. Dakle, za više ljude nema diskriminacije, odlična stvar. I evo sad, da bi krenuli ocenjivanje, ja zato što sam krljeno diskus herniju na ovom veslanju, dajem ocenu 6,5, brate, da ne bi uvredio ove što sam im krnuo sedmice. Šipke su previše debele, ove za zgibove su debele. I to je to kao okolina, sve, zato će ja bude 6,5, bukvalno šestica bi bilo. Ajmo dalje, braćo. Petarda, brate, ajde, evo petarda, samo zbog okoline i malo Kineza što trenira. I veliko Kineza. petica. Eto, čisto kao. Što se mene tiče, znači, jedina stvar za koju je ovaj park dobar je ako nemate gde dugo trenirati, u prolazu ste, pa onda ovdje dođete. Ajde i okolina, toliko je loš park da ni to ne možete poveći ocenu. Trojka. A meni jedino dip, ono plus zbog ovaj kamenja što stavili što može skočiš, ali zgib ne može se raditi predebelo. Ovo kao veslanje, ništa. Ovdje mogu da se rade straight bar dips na ovim, ovo šta je ovo? Napred nazad što se radi. Lang lauf. E to je u suštini to, a petica. Ovako uz reku, da to je lepo. I jedno zapažanje, ni jedan park na Novom Beogradu nema one merdevine. Što i nije tako loše jer one u suštini nisu toliko bit. Privlače decu da se igraju, a deca mogu da smetaju. 19,5, u razeru ovo nema peticu u proseku. Jebi ga, taka je situacija. E, sad sam vidio jednu stvar i hteo sam to da podelim sa vama. Kako da napravite razliku između babe koja trenira i babe koja je samo slučajni prolaznik? Baba koja je slučajni prolaznik ide ovom brzinom normalno. Baba koja trenira ide istom brzinom kao baba slučajni prolaznik, ali ovako maše rukama, zato što je u fazonu kao šišće sve koliko sam. Uaaa, treniram ga ja. Da, to samo mu ga daje zapinje. Jeste. Ozbiljna priča, brate. Studentski dom. Znači, ovo nam je posljednja lokacija. Kako se ovo zove u stvari? Studentski gradski grad. Studentski grad, ne studentski dom. Studentski dom, samo jedan deo studentskog grada. Sad mi se probudio jedan moment. Ne znam da li sam vam to pričao, verovatno nisam. Ljudi, ja sam pre nekakvih 15 godina dobio punu stipendiju da odem u Boston, Maine, valjda univerzitet. I nisam to uradio zato što sam dobio ponudu da potpišem profesionalni ugovor sa OKK Beogradom, da igram profesionalnu košarku. Mislim, pazite, nije mi žao zbog toga, ali realno, eto jedne stvari za koju se pitam šta bi bilo. Zamisli ono koleđ, pa zezanje, pa žurke, pa možeš sam da treniraš po 20 sati, pa ovo, pa ono. Ali ne bi. U svakom slučaju, evo nas na Bežaniji, na našoj posljednjoj lokaciji, studentskom gradu, došli smo da vidimo bukvalno ovaj hram sporta. Evo ga, drugari. Vidi se da se vodi računa, vidi ovo. Svježe ofarbano, brate, što znači neko se brine o tom. Braćo, miriše na svježe ofarbano. Nije. Ovo jeste tamo. Jeste. Ovo jeste. Ne bilo druge boje. Više tamo. Ma nema šta. Mogu je usko. Znači, reči ga malo. Šipka malo deblja za zgib, a fi četra. Ali imaš ovde. Na bankiju. I evo je naša sprava, najomiljenija. Ne znam da li je ovde odrađena. Aaaa, ne smemo da sednemo. Ne smemo. Da. U suštini je okej. Jeste, da. I glavna stvar je to kada, znači, ti studenti, pošto ovde će dolaziti studenti generalno, ne samo iz Srbije, nego i čak i, znači, sa celog Balkana, mogu da vide da imaju u sklopu, ovo je sve kompleks doma, znači imate nekoliko blokova, dosta zgrada gde možete da živite i ovaj dom prima najviše mjesta što se tiče tih studenta. Znači imaju u sklopu svog doma da treniraju, onako solidan park, nije uopšte loš, i imaju trim stazu za trčanje, ovamo imaju tribine za, recimo, skakanje, ono, može svašta da se izvede. Da, vidi gde ide trim staza, odlično, imaš tribinice, imaš sve i svašta, ovo je, brate, dobre. Ozbiljan hram sporta i ozbiljni uslovi, ono, da ljudi treniraju. Ništa, da stvar ne bi trajala predugo, moja ocena 8,5, znači, uključujemo ovo što izađeš na basketnicu, na futbalicu, imaš tribine, možeš da treniraš na tribinama, možeš blejiš na tribinama, možeš
trim stazom da trčiš, možeš sve i svašta. Dakle, toliko od mene. Ajmo dalje, braćo, vidimo ko je sledeći. Osmica isto, jaka osmica, jaka, dve osmice, ono studentske, to je to. Da. I još ja da kažem, pošto ja sam u jednom periodu ovde živeo i trenirao sam, jedina stvar koja mi je bila loša su ova propadanja, jer su toliko uska da nisam mogu uopšte ni da ih radim. Pa sam radio često trening koji je vezan za straight bar dips, znači apsolutni zgib i propadanje u gornjem delu. To sam praktikovao, na taj način sam mogao da odradim solidan trening i sad će ispasti glupo što sam prvo nahvalio, ali eto, za mene je ovaj par pocijena sedmica, jer ipak je propadanje moje umiljeno vežba. Osmica, ko kuće. Studentska osmica, lep ambijent, ali opet ima neki tik palinki koje ne mogu da podignu ocenu više. Ništa, ovde smo, šta sam ja rekao, 8 plus čikana, osmica jaka. Osmica jaka, isto 8. I Aške osmica i Kine sedmica. Ovde ti je 7,75, ja već rekao 3. 31 podeljeno sa 4, 7,75. Zna čovjek matematiku. Dobro je to. Takva je situacija. Eto ljudi, prošli smo, nadamo se, sve što valja na Novom Beogradu. Probali smo barem da prođemo. Još jednom hvala Burazeru koji nam je poslao sve ovo da nam to bude lakše. Ono što ja mogu da kažem je da je super živjeti na Novom Beogradu. Ako već treba da živiš u grad, mnogo je zelenije, mnogo je gotivnije, mnogo je šire. Znaš, ono, ljudi ti ne prolaze toliko blizu, samim tim mnogo ti je lakše da se baviš sportom i tako dalje. U svakom slučaju, eto ih parkovi, nadamo se da nikog nismo uvredili, da je sve dobro. Ljudi, ako vam je ovo u kraju, trenirajte, bavite se sportom, idite u džim, trenirajte na polju, budite aktivni, to ne znači čuku tri put nedeljno, sve vreme radite nešto, nemojte da se precvikate u mestu samo i da ono čekate da dan prođe, nemojte da ste couch potato, to je ono što ja mogu da vam poručim u ovom priliku. Hvala Martine što si snimio ovo, brate, ovo će biti jako dobra priča. Pozdravljam vas ljudi, bingeujte malo po kanalu, pogledajte prvi deo gde smo sami išli, Kinez i ja, i pogledajte na njihovom kanalu Back to the Basics, oni će uskoro da obilaze gradove po Srbiji i parkove po Srbiji, a za Tubin Chicken kanal ćemo nas dvojica da snimimo sutra jedan trening, pa i kod njega to pogledajte ovih dana. Aj, ćao!